Zovem se Dunja Stojanović. Dolazim sa Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu, u klasi profesorke Biljane Mašić. Govorit ću pesmu Vesne Parun Ropstvo. Pre svega mi je drago što se četvrte godine neguje ovaj festival i što i dalje postoji vera u Srbiji da se neguje kultura. Drago mi je što učestvujem na festivalu i čast mi je što predstavljam svoj fakultet, jer mislim da poezija treba da zauzima neko posebno mesto u biću.